Dragi moji, dobrodošli na druženje. Danas ću ovo druženje početi jednim za mene najlepšim stihom iz Biblije koji se nalazi u Jovanovom evanđelju, 3. poglavlje, 16. stih. Jer Bog tako omili svet da i Sina svojega jedinorodnoga dao, da nijedan koji ga veruje ne pogine, nego da ima život večni. Svako od nas zna kako je Boži Sin došao na ovu zemlju, kako je živeo među ljudima kao najznačajnija ličnost koju je svet ikada video, kako je još u mladosti umro najstrašnijom smrću i tada ustao iz groba i vratio se svom nebeskom ocu. A da li se pitate kako je on to učinio? Zašto je Isus došao u ljudskom obličju? Zašto je morao da umre? Da ste bili na Božjem mestu onog dana u Edemskom vrtu, kada su Adam i Eva prvi put sagrešili, šta biste učinili s njima? Da li biste im oprostili i dali im bar još jednu priliku da ostanu u vrtu? Roditelji čine to svakog dana svojoj neposlušnoj deci. Pošto je Bog ljubav, zašto je Adam prognan posle prvog prestupa? Pogrešan odgovor na ovo pitanje može znatno da utiče na nečije držanje prema Bogu. Mnogi veruju da je Bog dugo bio ljut na ljudski rod, ne želeći da blagoslovi i oprosti svojim grešnim stvorenjima. Hiljadama godina ljudi su zato prinosili žrtve, katkad svoju vlastitu decu, da zadobiju naklonost svojeg uvređenog Boga. Ali zar zaista ne treba ništa da činimo da bi nas Bog ljubio? U Bibliji ništa nije toliko naglašavano kao činjenica da je Bog uvek ljubio i svoje najtvrdoglavije dete. Kada je Gospod rekao, jer u koji dan okusiš snijega umrećeš, on nije izrekao neopravdanu pretnju. Iz ljubavi prema svojim stvorenjima, Otac je samo opomenuo ukazujući na posljedice neposlušnosti. Greh tako uništava grešnika, vodeći ga u smrt. Odvojen od izvora života, on će sigurno umreti. Sada, u neskladu sa svojim stvoriteljem, ne može više da podnese svetlost njegovog prisustva. Čak je i Mojsije bio upozoren da neće moći videti Božju slavu i ostati živ. To piše u 2. Mojsijevoj, 33. poglavlje, od 18. do 23. stiha. Nije svojevoljna Božja odluka da bezbožnici ne odu na nebo. Oni su se sami isključili svojom nedoličnošću da budu u Božoj blizini. Božja slava bila bi za njih oganj koji uništava. Kako bi tada Bog mogao da spasa grešnike? Kako bi On mogao njima da se približi, da ih spasa od njihove neposlušnosti? Sama ponuda oproštaja ne bi mogla da popravi učinjenu štetu. Kako bi Bog mogao tada da učini jasnom istinu o sebi, da bi ljudi mogli ponovo da ga vole i tako da budu izlečeni? Bog je odgovorio slanjem svoga Sina za zemlju u ljudskom obličju. Hristos, svetlo sveta, napustio je bleštavi sjaj svoga božanstva i došao da živi kao čovek među ljudima, da mogu postati, a da ne poginu, prijatelji sa svojim stvoriteljem. Kada su se Adam i Eva odvratili od istine, pokazali su više vere u neobičnu zmiju nego u onoga koji može da im da život. Kako je Bog ponovo mogao da zadobije njihovu vernost? Ljubav i vera ne mogu da nastanu silom. Samo ljubavlju može da se zadobije ljubav. Životom koji je on živeo u smrću kojom je on umro, Isus je otkrio toliko Božje ljubavi i strpljenja da su mnogi dovedeni do pokajanja. U Rimljanima poslanici 2. poglavlje 4. stih piše da imamo mi ljubav k njemu jer on najpre pokaza ljubav k nama. Dakle, ne sila, samo istina ljubav. Svemir je gledao kako je Bog opraštao Adamu i Evi i daje im vremena da se poprave. Bog je rekao u vrtu, jer u koji dan okusiš snijega, umrećeš. Ne, nećete umreti, poricala je zmija.
da je Bog dozvolio da Adam i Eva smesto požnju potpuno pravedne posljedice svoje neposlušnosti. Istina njegovih sopstvenih reči bila bi jasno prikazana, a Sotonino licemerstvo raskrinkano. Ali Gospod neće da ko pogine, nego da svi dođu u pokajanje, piše u 2. Petrovoj, 3. poglavlje, 9. stih. Umjesto smrti on je ponudio večni život. Milostivo je sačuvao život grešnika, da grešnik dobije priliku da shvati prirodu obmane i ponovo se vrati istini. Sva su inteligentna bića slobodna da odluče da li će verovati Bogu ili će prihvatiti Sotonine optužbe o tiraniji i prevari. Gotovo više od 1/3 svetih anđela uspeo je veliki varalica da stanu uz njega protiv Boga. Sada je čak i Božja spremnost da oprosti preokrenuta u dokaz božanske dvoličnosti. Rekao sam vam, klicao je Sotona, da se greh ne završava smrću, zaista nećete umreti. Hiljadama godina se činilo da je Soton u pravu, ali Bog je čuvao svoj odgovor sve do najpovoljnijeg trenutka. Konačno, kada se ispunilo vreme, Bog je dao svoj odgovor. Žrtvovao je sebe u svom sinu. Smrt kojom je on umro bila je mnogo teža nego što se to nama čini. Jer onoga koji ne znadješe greha nas radi učini grehom. Apostol Pavle piše u 2. Korinćanima 5. poglavlje 21. stih. Isus je umro strašnom smrću, nevinovnom posljedicom greha. To je ono što je učinilo da uzvigne: Bože moj, Bože moj, zašto si me ostavio? Dragi moji, da li ste spremni za Hristov dolazak? Razmišljajte o tome. Do našeg novog druženja, sve vas sa puno, puno ljubavi pozdravljam i molim vas, budite dobri jedni prema drugima i Bog ljubavi i mira bit će s vama. Prijatno.